nečega i da ga onda zakucamo neđe i da ja šutiram i niti ga zašlo. Jonis, to je jako glupo. To je jako glupo. Ajde, bajke. Aj, baš bi dobra fora bila. Napraviš mi koš onda i ja odavde šutiram. Možemo da igramo zajedno. Pa zajedno, dobro. Čekaj, ja prekoš. Da odmorim malo. Babiš! Zanima me zašto te Janoš tatovirao. Evo, ne znam ni ja. Čekaj. Ali, hvala mu na to. Mada ne izgledam nešto peć. Lepo. Menjam oblike, očito mi sam ti. Pričaj sa tvojim rimskim brojem. Pusti me. Beži, ajde. Ne dam više da razgovaram s tobom, tako da ćemo se uključiti večeras. Pusti, ako da mi dogovori, pusti me! Ajde, voli me puštiti, Jadna. Idi mi napravi kos tamo da šutiram, ajde. Vidimo se večeras. Idi. Sa pincetom. Pazi. Ćao! Idi napravi kos tamo da šutiram. Janjuše, budi kulturan i pusti Anu da završi reč. Da će ga čuva? Idi napraviti postala, ajde. Ništa, Ana. Ajde. Vidimo se večeras. Ajde. Napravi tamo koš, stavi onda, neće napraviti na stolicu. Ja da šutiram i time da mi to dešlo. I napravi vam koš da se igrati. Ne njemu, nego vama. Dobro, ko ću nama? Aj, napravi za neki obručicu. Ti sve dobio crveno što mi što mi. Ja napravim rupicu. Janjuš, razmišljaj glavu. Ajde, ne zajebavaj, 4-1. Ajdemo da se tako, ajde. 4-1, ajde. Nije, 4-1 iz početka. Neću, znači 4-1, ajde. A uje, 5-1. 6-1, legendo, košarke, ajde. 7-1.